I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Danas ćemo snimati otkrivanje stvara 16 najce. Znači samo da... Da... Sada kako ja da ovo radim, pa vam. Pa imam ideju. Majcu ljudi nisam otvorom. Sam da znati. Čekaj. Ovi iz Aksa, ne znam kako to mi to rade. Samo malo. To što rade, to se otvore. E? Koja se će naći? Majce, tu je Ena. Tu je sam je. E? Sam. Opa. Ljudi, evo je. Samo da vam pokažem kako ona izgleda na meni. Još ljudi, evo, da vidite kako je malo njim. Stvara 16. I što? Dobio sam ovu njegovu sliku. Da se fokusio sam u kamera. Evo da vidite, znači, lepo stoji na meni i eto. Da, dobili smo samo i eto. Vidite, nije mi ni velika. Ja sam mislila da će biti baš velika, ali nije. Znači, majica mi se sviđa, kao što sam rekao, znači, zašto sam uzeo ovu majicu? Zato što mi se, ne znam, on snima GTA 5, ja igram GTA 5, to se povezalo i eto, idemo na, evo da vidite samo ovako, šta je? Ljudi, nešto se prekinulo, evo, da vidite, mnogo mi se sviđa i eto. I ništa li to bilo to sve od ovog videa, samo da vidite još jednu sliku. Znači, ostavite obavezno like, share, sub i koment. Ako se vidio video, koji će vam znači... Ne znam li ja, radite što hoćete, lajkujte obavezno. Share-ujte i komentirajte, a mi se vidimo do sljedećeg videa. Pozdrav, evo.